to jutro kad sam se probudila, upalila sam telefon kao i svaka normalna devojka, jel? I pročitala sam par poruka od mojih prijatelja koji su me pitali o čemu je Staša rič, kakav je ovo izašao navodni porno snimak, moj. Meni je nametnuta ova tema da se borim, ja ću se svakako boriti za to.